Pa jedan od motiva sigurno je zvezda, a drugi motiv je da se napravi nešto lepo, veliko sa zvezdom. Osvajati trofeje u inostranstvu je sjajno, lepo, da, ali osvajati trofeje sa klubom iz Srbije nešto i sa klubom za koji navijaš je nešto posebno i nešto što želim da osetim i da doživim.